Koga ste pitali da sastavljate stolo i da preturate inventar? Inventar? Pa malo nas je mnogo, pa smo morali da sastavimo. Onda se to mater valjda pita, ne kao svinje, znaš. Je li ti glavnja? Što si cako ove stolice? Pa ne mogu da se udaju, što si lud. Pa je vidiš da sam ranio, šta ti? Tebi govorim od gore kad te pita što si krljo stolice. Ovo je krljo, da je krljo, šta tu? Dobro, a sada da dođe po jedno pijete... Hoće da dođe, ja, samo kad danas vidite kako je bilo. Jao. Ako vi u vašim kućama volete živeti kao u brlogu, to ovdje ne može. Još nešto bih vas najljubaznije zamolio. Ko mazne čašu ili pikslu, odnosno zdipi. Imam da mu pravim i najmanju kosku, jer ja što mislim? Molim vas, dajte nam ovdje vinsku kartu pića. Ovdje. A, Weinkart ja, vas smaknu per pogu za nitnih snema. Yeah. Znate, pokrali su gosti. Bila je u kož na tom povezu, pa se gostima sviđalo, verovatno naprave sandale. Pa nisam bre ovdje za zezanje. Vek, vekovače. Nema dalje. Dobro, nema dalje, u redu. Jedno malo belo presečeno. Ti ne delo, jel? Presečeno. Ima li paša mi otvorena paša, 10 litara dođem? Pa čekaj, kako da popijem 10 litara? A šta hoćeš da mi se 9 prišel, jel? Što da radim sa 10 litara? Ili 10 ili neko se dole? Duplo, ljudi, meni! Odmah da se dono zna! Krat te bilo! Ti će piješ ljutu, ti si žensko. Čiko, nemoj da neki sok. Imam pun podrum sok koji ću da ja ne pijem, jel? Meni jedan šartre. A veko i ti kevo. Vama šatražem. Da, damo. Hajde bre. Može, ali samo dupli, molim. A zašto se samo tiče? Šta te se samo tiče? Ne moram ja sad odgovarati, valjda i kaparanje svojih malih tajnija, tako? Pa nisam bre ovdje za zezanje.